أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي. Zato veli Mujahid, jedan od poranešnih dobrih generacija od tabiin, veli narukum hadihi, ovaj ogan koji vi se toplite i koji vi pravite javenje, ovaj dunjalučki ogan koji nije poznat na site. Vi kao ovaj dunjalučki ogan je ta'awwadu min nari jahannam. Bara zaštita kaj Allah od ahiretski ogan, od jahannamski ogan. Znači ovaj dunjalučki ogan se plaši od ahiretski ogan. Koliko je strašan i opasan. Zato ti koji će biti po jahannam će povikovati, će vikati ja Malik li yaqdi alejna rabbuk kale innakum makithun. Ćemo čati o čuvaru na jahannam. Reći mu na Allah li yaqdi alejna, neka prosudi jednaš za sekogaš, neka ne kazni. Ali im veli melekot innakum makithun, reče vi jeste večno tuka koji će stojite. Večno. U hadis na Taberani stoji لو أنه قيل لأهل النار ako im se reče na džehennem lijete vi će ostanete vo džehennem adadu hisatin ala l'ard, koliko što ima pesog na zemlja, koliko što ima kamenčenja na zemlja, će ostanete vo džehennem, ti će se izradovat. Će reći, zarem ima brojka da ja pominem i potom da budemo kultuljeni. Znači to je mnogo večnost. Vohum fiha halidun, gdje će ostanat večno za sekogaš. Dodaka, ako im se reče na džennet lijete, vi će ostanete vo džennet koliko što iznesuva pesok i kamenčenja na dunja, ti će se razžalostat. Će reći, malko je. Bileći će sakat mnogo. Veli pegam sallallahu alaihi wa sallam u hadis ibn Mađe, yulka ala ahli nar al buka. Na džehennem lijete će im bude frljen plaćenje. Fa jabkun, i ti će plaćat, koga će im prekinat dimnite solzi, će počnat da plaćat krv. One uvobilja. Zato moramo da se čuvamo od džehennem, dodeka ima vreme da se pokajame ke Allah dželle dželaluhu. Navistina džehennemo te strašno mjesto i prestojalište. وَهُمْ يَسْتَرِخُونَ فِيهَا, veli Allah dželle šanu u sura Fatir. I ti će piskat i vrištat po nego. Rabbana ahrična minha, o Allah gospodaru naš, izbavimo od ovoj džehennem. Ali Allah dželle šanu veli, أَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ, zar ne ste imali dovoljno vreme da se opametite i vrazumite? Zar čovjek nema vreme toliko u životu odvidjel iskušenja, bolki, i čovjek da ne se osvesti, zar može da vide Allah u Kur'anu veli, la yastavi ashabu nari wa ashabu al-dženne. Niko pa ne može da bude isti žitelite na džennet i žitelite na džehennem. Am hasiba alladhina ijtarahu sayyi'at, zar misle oni koji pravi zlo na ova zemlja, oni koji činat loši raboti, deka će imat isti život sa wa'an mahyahum wa mamatuhum, zar će imat isti život i ista umiračka? Sama jahkumun, koliko loše rasuduvat. Sve onaj koji se trudi i koji pravi dobri djela, to će biti srećen i na dunja i na ahiret. Men amile salihan min zakrin au untha wa huwa mu'min, koji će napraviti dobro djelo, bez obzira da li je maško ili žensko, فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبًا, veli Allah, ja ću mu dam da ima prijatan život, dobar život, koji je dobar i koji čini dobri djela.